Ima. E, zdravo! Jesi ti? Jesi. E, kako Imam je? primjedbe. Šta je bilo? Bura, spremilo sad, zvao me čovjek zvani Adem Nezić. Twice, jeli? Twice, da. Twice me zvao. Dobro. I govori ovo, ono, nešta, znaš, i ja sam tu nešta govorio, ovo, ono, i rekao me, dođi ispred PD-a. Ja sam došao, bura, s formom ispred PD-a. Spamanje sa lisicama prvo je bilo, brate. Jedno Samo vezivanje. 25 puta spavanje vezivanja, ja se oslobodim, opet spavanje vezivanja, Kako te si uspio iz... osloboditi ako je spamo? kad zadnji put, kad ono, znaš, od spama, A. oslobodiš se. Onda, buraz moj, teza me kroz prozor, znači, jer sam krenuo bježati, jer mi spama bez razloga, Otkud trči u pored... formuli? Otkud u formuli? Ne, Ima ne, ne, prozor. ne, ne u formuli, u vašem autu, buraz, u vašem autu. Ha. Onda buraz, pazi Ja onda da ga sad muvam, ovo. pošto imam u pomoći tu. Muvaj, muvaj. Onda E, buraz, dobro. naplaćuje mi kaznu 20.000 iz jebancije. Trči Šta oko je mene. bilo? Šta je bilo? Ajde reci šta je bilo. Je moguće da počeš in-game parama, brate, pa ti izgori nego makedunac, majke mi. Šta Je si to moguće radio? Šta ovo? iskorištavaš komand? Ajde sad reci čovjeku. Ooo, Ajde reci. moguće Sada ovo? ispričaj sve šta si Ooo. uradio. Sad me ovo treba otkaz dat. Ooo, je moguće, Ja Arabe? uopće ne znam otkud on u policiji. Vrate, ovo otkaz Bukvalno. Šta odmah će treba on u dati. policiji? Ovo odmah Uj, otkaz. Arame, brate, plaćeš ko makedonac. Znači, šta ti je Uj, spamo baš ti mi izdao. vezivanje, te izo te kroz prozor i naplatio ti kaznu, evo. Sve, evo Je da ti šeram, moguće da vidiš, ovo? sve dokaze imam. Aj, šeru nam da vidimo. Evo. Šeru, ne znam ni ja šta sam uradio. Evo, pazi ovo Ajde da samo. vidim, pošto Šeru, brate. nisam bio tu, nisi ispratio. Nisam ni ja bio. Evo, screen share, screen 1. Aj, brate, šeruj. Evo, samo sad da nađem malo YouTube. Aj, pošto nisam vidjel, brate. Ti nisi vidio sigurno, saš vid ti, dobro, saš vid kad otkaz dobiješ. Brate, šeruj. Sam sad da Ajde. nađem, mama. Evo, jel gledaš? Aj, gledam. Saš otkaz dobiti, ja ti garantujem. Imam neki marancu lijepo, recimo, da ti dam. Pa, sad ću otkaz dobu raz, evo, saš vid. Evo. Ajde. Evo, pazi ovo, buraz. Da Oh, headshot. tu si, tu je već ukrao auto, brate, gore da će bombu mrazije policiju, ne može to, sad ne Šta? radi. Može Ne tejzat može. tu, mogao te tejzat, nemaš Mogu se te prozora. teza, to je normalno, nemaš Ne, ne, prozor, ovde, to je ne, ovde, standardno. Sane, ovo u redu, ovaj tejz u Znam, znam. redu, ovaj u redu tejz, evo Ajde. gledaj. Evo gledaj sam. Ajde. Sam gledaj sam, evo. A prije toga si prijetio mobitelom da ćeš raznije pidi. Ajde vrati na mobilni razgovor. Ajde vrati ono malo. Ajde. Kako ti znaš da Možda sam da ja se mijenja. prijetio? Ti si prvo rekao, Ajde. kad sam te ja ne znao, ti si rekao uopšte da ne znaš ko Ajde. sam ja. Ajde. Ajde, Nemoj se gledaj, blamirat. gledaj, nema Ajde. veze, Nemoj se šta god da sam blamirat. ja govorio, ti mene ne možeš spamat Evo, ajde. vezivanje i... Evo, gledaj. Ajde, brate, nemoj se ljuti, burac, fino si popšao kao Šuti, brend, ja prijetio šuti ti i ovo, gledaj, nisi aj popšao. šuti i gledaj, čovjek. Saš da to Ajde. kao, svine, evo, gledaj, gledaj. Ajde, ajde. Jeste vi taj preko mortala što prijeti za bombu? Jesam, ja sam taj, šta je? Aha, vi ste. Gledaj ovo! Znači, nemojte ni ja Nije da uopšte vidim. spamanje, nikakvo Nije spamanje, spavanje, gdje nije ste vidi spavanje. spamanje? Sanje, gdje ti vidiš spamanje ovdje? Je normalno bilo, a reci mi Sanje, je li bilo normalno? Pazi ovo, pazi ovo sad! Gledaj Sve po opet, roleplay. opet, opet, gledaj ovo opet! Ja, nisam ti ništa uradio. Gledaj ovo! Ništa ti nisam uradio, brate. Aha, moram Ali to. ništa ti ja nisam uradio, sam si kriv, burad, Ja da si ovdje sjedi na sjedam u konvejeru. formu, teza me ne mogu u formu i reko od onda u policijsku, da pobjegnem odavde. Čast, kad si uspio se odvezat, druže. Jer Jer što ta očito, čast? evo viš veže tvog policajca glupan opet spama, razumiješ? Opet spama, Nisam, veže samo, tvog brate, policajca. printovano. Pa sad ovo, sjedam u ovo auto jer me ne može znaš teza tako lako i Da, pošto bježim. imaju prozori. I zove me Aydin i ja vraćam auto, naravno brate neš da kradem jer... Ni Aydin, ja te zovem. Ti me Drugo zo... je, ajde. ja, evo, ti me zoveš, ti me zoveš i Free ja roleplay, prekidam, znači, Ajdin me free zove, roleplay, doboga. slušaj, Ajdin me zove i kaže, gde brate vrati Free auto da... roleplay, Šuti, doboga. gledaj, govorim! Grinding, so. Ajdin me zove i Free kaže, gde roleplay, brate doboga, vrati Arame. auto da te ne ganjam. I buraz, ja vraćam auto ovde, pa sad ovo, pa sad ovo, ako ovo Free nije zaslu... roleplay. Ako ovo nije Nikad zaslužilo bilo. otkaz, ja ne znam, brate, pazi A ovo. šta je, kakav ovo, šta je Gledaj bilo? samo ovom lijevo gore, pričamo normalno, ništa. Ja. Ozbiljno. Ja njemu kažem, neko život mi bolje krenuo od kad sam, nisam više s Ja. tobom. I pa sad ovo gore. Nemoj šlepa, pupi, Pa sad šta ovo, me... pa sad ovo. Da, pojď šta ovo, ništa ne znam. Sašit, sašit. Šta me vrijeđa, daj Ajde. mi reći. Ko je ovo? Pa ne vezujete, ne izme. Ispadno Ne, ne, Ništa ne. nisam, šta je bilo? Evo, evo, glasaj, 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 glasaj. Kako ti Ajde. bolje Ajde, sad Bože mu mi dali reći. kaznu. Evo, Ajde, evo, Bože sad mi ću dati kaznu. zajebava. Evo, sad, Ajde, on ide ajde, za mnom, ajde, skače pored mene i daj mi ajde, kaznu. Pa sad ovo. Jesam te poslala u... da ih... Op! Kako kaznu, šta je Gledaj ovo! kaznu, nije to. Gledaj ovo! Kakvu kaznu? Pa to je mene! Gdje si zapošten, da nije plata, ne vidim. Da nije plata, Platili negdje ste u šef račun čine loš. u iznosu od 20.000 eura. Buraz! Naplatio si mu kaznu 20.000, Nisam jesi. naplatio.
Jesi malo, jel malo, jel malo Sanine, jel malo? A što to prijatelji su? Brate, prijetio bombom, znači odnije PD piše, tamo kazne, prijetije službenom licu, PD u 20.000, ja mu sam napisao. A ja, i to je to, pošteno je bilo svoje stavljeno. Moraz, pomolo se zivanja, platio sam kaznu, bez ikakvog rečenja, proletio si pored mene. Kako si ti meni mogao uopšte naplatiti kaznu ovako proletio pored mene? Bukvalno. Buraz. Imamo taj toaletni papir, evo vidi, pogledaj. Buraz, hoću otkaz da mu se dadni. Brat, evo ti jedna lik. Iskreno, ja bih stavio ovu stranu jer ja uopšte ne znam zašto si ti u PD-u tu. Hajde, bravo Sane, molim te dadim otkaz. Buraz. Nema potrebe otkaz. Buraz, ima, dobit ćeš sad otkaz. Dobit ćeš sad otkaz. Ako ja dobim otkaz, ideš na market za fear roleplay, jer ti kažem. Kakav fear roleplay, aj reci kakav. Ajde, ajde, prvo ti meni objasni. Sad sekund, ti prvo meni objasni. Šta je fear roleplay? Šorti, hajde mi objasni šta je fear roleplay, ajde. Ajde, ajde. Ajde ti meni objasni, jer ti smiješ da pidi otiću i obijat auto. Ajde, reci mi. Ko je obio auto? Ajde, reci mi. Buraz, uklo se auto i sjeo se, ajde da možeš to upravo. Jesi ti mene nišanio, jesi me tezo, jesi ti glup, kad se bježi iz pljačke, jel ljudi tako radi. Eto, pa ti ne znaš što je fear roleplay, druže. Te malo poduči se, Buraz, poduči se. Plačeš, evo ti maramice, evo ti maramice. Poduči se malo, neki dan uzimaš auto od policije, ideš za policijom, ko beating radiš, druže, si realan ti. Pa zato što sam owner servera. Ti owner servera, jebo te, živan. Jel ti krivo? Joj, što plaćeš? Toksičan lik, ono... Sad ćeš dobiti otkaz. Sad ćeš otkaz. A što drugima, nego i Joromu, ono... Brate, lik je... Znaš koliko je failo, brate, katastrofa. Sad ćeš otkaz. Šta je prekršio, šta je prekršio, ono? Ništa, nijedno pravo. Ajde, reći šta sam prekršio. Da nisam možda prekršio pravilo RP, ako znaš koje je to pravilo. RP, pa ti ne znaš ni šta je RP. Pa vidim ko ne zna. Bog te, ti na me i doz zaključavaš vrata, čeli, gdje šuti, Boga, šuti, Boga, ti sam... Danas ti čovjek, danas čovjek piše dopi, ugaše mi telefon bio, ti govoriš što je ovo, što je ovo, što je ovo, pa znaš ti da se tako to napiše, jer ne možeš si ušta vama ne zvoni mobitel, zašto se onda tako to napiše, jel znaš to? Ajde, nemoj plakat, Arom, jer sam plaći. Znaš ti da se tako to napiše, aj sam reci ti, jel znaš ti da se tako to napiše, kad ne možeš si ušta njima ne zvoni, ti nešto, vidi. Ja to plaćam, toksik si buraz, već 10 dana, sad ćeš dobiti otkaz, svine, evo sad švi. Ja ću te sad garanta glavnoj banci. Ja treba i tikić. Ima da ti pit radim. Kako ti znaš da će ja rad glavnu banku? Zato što mi rekao Makedonac Zupane. Kako ti je kako ti znaš to? Kako zato znaš što je Makedonac zvao, rekao me napusti pit, damo glavnu, eto kako znam. A kako ti znaš da će Makedonac sa mnom pljačkat? Pa napravio on sve, vrati stream pa vidi. Šta je napravio? Šta je napravio? Idete ti, Bruno. Maki, nije tačno, ne ide ni Bruno ni Maki. Maki ti igra CSGO, Bruno ti je na pucanju, idemo ja vatrogasati comi. Svaka čast. Da, svaka čast. Sad ćeš dobit otkaz, sad ćeš otkaz dobit. Fino, lijepo, radi spamanja vezivanja i davanje kazni. Hoćeš, dobit ćeš otkaz. Ima, jes da te opet spamo, aj reci jes opet, evo opet ćete. Dobit ćeš otkaz, evo, aj spamo. Aj reci opet. Aj evo već prizija, eto mi se prizija. Pošteno da od tebe vrati tih 20.000. Bukvalno, koji ja, ne treba mi vraćati, ja hoću da dobijem otkaz. Neću ja da dobijem otkaz, ne mogu ja dobijem otkaz, ja sam najbolji u PD-u. Ti najbolji vozač u PD-u. Hajde dođi, hajde dođi spavaj, hajde dođi spavaj vezivanj, evo ispred PD-a, hajde dođi. Evo, Jesse. Hajde dođi spavaj vezivanj, hajde dođi. Hajde dođi, hajde dođi spavaj vezivanj. Evo mene, hajde dođi kod me Ančarske, evo. Nemoj dođi kod PD-a, hajde teleportaj se ko ste inače radiš, hajde. Neću da te teleportujem, neću. Hajde malo koristi komande, teleportaj sad malo, hajde. Hvala Bogu mogu. Ajde. Jel ti krivo što ne ti komande? Meni ne treba ovo što je komanda, Buraz, meni ne treba ovo. Pa ne treba zato što dođeš jednom u mjesec u grad. Jednom u mjesec, jel? Oj, ne čujem tarome, ne čujem te, ne čujem tarome, ne čujem tarome. Ne čujem tarome, ne čujem tarome. Sad ti drugi dan sam ovdje. Oj, ne čujem te, ne čujem te. Ti tamo što nešto radiš. Ajde dođi spamaj vezivanje, otkaz da dobiješ. Ajde mu udonja. Ajde dođi mu udonja, spamaj vezivanje. Ne čujem te, ne čujem tarome, ne čujem te. Dođi spamaj vezivanje, da vidim udonju. Koliko glasna muzika. Dođi spamaj vezivanje, da vidim to udonju. Sanine, hoće li dobiti otkaz? Neći dobro. Ja mislim da bi trebao dobiti otkaz, zbog Boga. Sanine, evo reci jednu redu, Buraz, ne bi se nikad požalio, brate. A nije meni glupo što se vas dvojica sad svađate, vi ste ipak prijatelji sad. Izbog ma Buraz, ma jebo ti vanje prijatelje, gledaj me, iskoristi, Buraz, iskoristi me, gledaj. Vidi šta ti radi, Arane. Brate, Buraz, lik nisi Makedonac, lik nisi Makedonac. Eto, vidi šta mi radi, eto vidi šta mi radi. Hoće da ti guvali namjer, razumiješ, da ti odeš u zatvor tamo da čumiš. A to ti kažem, Buraz. Buraz, sam ću te zamoliti da ga izbaciš iz PD. Vraćam te, prijatelja, iskreno. Nemoj da mi izbaciš iz PD, ja, Buraz, ja hoću PD da budem. Sad ćeš biti izbačen iz PD-a, evo, ja ću se potrud svim silama da ti budeš izbačen iz PD-a.
A ja se ću potruditi da ja ne budem izbačen svim telom. Ja ovako izbacim, ćeš ti prvo play-u sada se žališ na njega. Ti ga izbaci tako! Misliš? Prvo play-u, prvo play-u. Izbaci ga, buraz, molim! Ajde izbaci prvo play-u, molim te, puzi. Kako prvo play-u? Šta je prvo play-u tiket da pošaljem, jel? Jesi glup ti? Ajde, žali se da... Jesi glup ti? Ne znam gdje. Evo vidi ovo, uzima moju formulu. Kaka je ovo policija, druže? Šta je ovo? Vrem, uzim formulu! Evo, dobio otkaz, evo, dobio otkaz. Svaka čast, buraz, eto, respekt. Ja mislim da je pravda za to. Respekt, buraz, od mene imaš respekt, buraz. Svaka čast, želim da vas dvojite zajedno pljačkata, ne tako. Svaka čast, svaka čast. A sad ću ja s njim popričat. Bravo, a ja ću s njim sad popričat, ako bi se htjeli izvinit, može sa mnom pljačkat. Sad ću fino popričat s njim.